Znam da ćete ponovo reći da nisam informisana i znam da ćete reći da od mene niste očekivali ništa bolje, ali ako dozvolite, ja bih samo pročitala par rečenica i recite mi da li su to vaše rečenice. Evo, pročitam. Ne može skupštinska većina da dozvoli prelazak iz stranke u stranku i da tom prilikom odbornici sačuvaju mandate. Tako je. Rekli ste. Tako je. Da li ste rekli? Jer to čitate instrumentar. Tako je, istinometar. Pa upravo... Da li ste rekli, odbornici kojima su oduzeti mandati podneli su žalbu Ustavnom sudu u Beogradu? Znate ko je vlasnik tog sajta? Predstavnik Demokratske stranke. Evo ja da vam kažem. Pa morate da vas interesuje. Znate... Pitam samo, jesu li to vaše rečenice? Samo mi to recite. Jesu moje rečenice, ali morate da pratite ovo što sam prethodno rekao. Prvo, slušam. Ako uzimate izvor informacije, morate da znate ko je vlasnik i zbog čega se zbiraju te informacije. Znači, ako ste pravi novinari, profesionalno se bavite time. A ja sam malo pre upravo to obrazložio. Sa kog sajta sam trebala da se spremam za večerašnju emisiju? Dozvolite, samo da vam završim. Znači, ako malo pre kažete da vas ne interesuje, vi sami kažete ne interesuje me čije je vlasnik. Meni trebaju informacije. Pa znate, mene interesuje ko je vlasnik ove televizije. Jer upravo na osnovu toga mnogi pokazatelji su u kom pravcu se ide i kako se neko ponaša. Tako da, to je vaše viđenje stvari. Slažem se, ali ne možda kažete da nije bitno. Pa mnogo je bitno. Do informacije dolazite. Od koga stižu? Slušajte, prvo, dozvolite da odgovorim. Izvolite. A ja sam već odgovorio, ali vi ne želite da čujete zbog toga što ste unapred spremili pitanja, pa niste znali da će da damo odgovor. Ne, pitanja sam vrlo svesno spremila. Znači, prvo je bilo rečeno u trenutku kada sam se borio za mandate druge stranke, ne svoje. A druga izjava je rečena u momentu kada je Ustavni sud doneo da odbornički mandati pripadaju osobi po imenu i prezimenu. A sada ja vas pitam, ko je više zaslužio odbornički mandat u Skupštini grada od moje malenkosti, od svih 75 odbornika i svih stranaka? Evo, vi mi kažete. Da li jedan više uložio truda, energije, znanja i poznaje više problematiku i rešenje svih tih problema od mene? Ako vi kažete da neko postoji, onda evo, ja vam priznam da ste u pravu. Ne, apsolutno neću odgovaram na vaše pitanje, to će se pokazati vjerovatno i na narednim... Pokazalo se mnogo puta. Mnogo puta se pokazalo do sada. Pokazat će se i u buduće, ali me... Prosto me interesuje, nekako ne mogu da pohvatam tu vašu doslednost u priči. Vi ste dugogodna političar, postali ste dobar orator. Zato što ne želite ni da prihvatite. Ne, zašto? Nemam ja razloga da ne želim. Mi evo razgovaramo. Ima razloga. Pa razgovaramo posle par godina, uopšte ni dobar dan, jedan drugom ne govorimo na ulici i sad igrom slučaja razgovaramo. Ali šta? Ne, tako nemojte mi pričate kako razgovaramo. Razgovaramo zbog toga što vi tako hoćete razgovarate i zbog toga što ste i nekorektni bili i sada ste nekorektni. Ali svejedno, od vas nisam ni očekivao. Ja sam očekivao da me pitate malo o lokalnoj samoupravi, o prevarama. Ne, očigledno vam nije namera da pričate, nego o svemu onome što ste pitali, da bili ste precizan odgovor. Da bi vas demantovalo u celoj priči, evo, ja vas neću pitati, neću vam postaviti pitanje, izvolite recite mi šta je to što vama smeta u gradu Leskovcu, gde je trenutna vlast nekorektna i šta je ono što biste vi ovog trenutka iz korena menjali? Ne, lokalna vlast je fantastična, vi to odlično znate, perfektno rade, građani Leskovca su prezadovoljni, svi od sreće, svi imaju posla, 20.000 ljudi nije ostalo bez posla, ogroman novac se daje domu zdravlja, ogroman novac se daje srednjem obrazovanju, ogroman novac se daje osnovnom obrazovanju, a pogledajte parametre kako je bilo ranije i kako je bilo sad. Kako je moglo za 8 meseci mog mandata da budu 9 plata, a kako je moguće sad da 7 mesečne plate da kasne? Kako je moguće da se izvođaču radova za lokalno održavanje puteva plati 350 miliona dinara dug u tom vremenskom periodu, a da sada se kasni i da apsolutno obaveze prema svima se samo nagomilavaju? Evo vi meni kažete kako je moguće da su sada svi zadovoljni, svi srećni, a svi parametri pokazuju potpuno suprotno. Ja ne vidim čemu takav stav. Ja sam korektna prema vama. A zašto sam ja nekorektan prema vama? Ne znam, zašto vi mene pitate? Ja nisam deo vlasti. Ja ne odlučujem o budžetu. Ne, na vaše pitanja isto odgovaram. A ja sam vam odgovorio faktički. Isto sam odgovorio na sve. Sve zaista nema nikakvih afera, sve je bez ikakvih problema, izvođači radova su besprekorni, pašnja česma, to je fantastično funkcioniše, tu nema nikakvih afera, znači sve je besprekorno. Pa znate da je neko od nas napravio bilo kakvu aferu sličnu tome, pa brojio bi ne mediji, nego ja mislim Evropska unija bi pričala o tome. A ovde jednostavno, zna se, pozove se iz kabineta, ova informacija može da ide ovako, ova informacija mora da bude selektovana i tako dalje. Zašto gubimo vreme? Evo, imate prostora da kažete. Pa znate šta? Tvrdite da su vam vrata zatvorena, tvrdite da ne možete da kažete ništa. Ja vam dajem prostora večeras i želim da budem zaista korektna prema vama. Vi prosto to ne dozvoljavate. A u kom pravcu ja ne dozvoljavam i zbog čega vam dozvoljavam? Evo, čemu ovakav razgovor?
Pa jednostavno s vama drugačije ne može da se razgovara. S vama jedino na način da vi pričate o nečoj nedoslednosti, a ja vam sve vreme argumentima i dokazima dokazujem. Kažete mi jednog narodnog poslanika koji je dao ostavku kada je prešao iz jedne stranke u drugu. Evo, jednog mi kažete za 30 godina. Nema ga, ali ja vam to nisam I sporila. opet, pa ne, ali vi ništa ne sporite, ali opet Pitam imate samo i problema dajem sa vam svime što vam prostora. ja kažem. Nemam ja problema nikakvih. Ja vas samo pitam i dam vam prostora da kažete ono što niste rekli poslednje 3 godine. Evo, ja sam zadovoljan ovim vremenom koje ste mi posvetili i mislim da je previše s vaše strane. Ja ne znam, hoćete da završimo ovu emisiju? Pa mislim da dovoljno smo pričali, zaista. Ja mislim, od strane vas, pola sata ovih je više nego dovoljno. Hvala vam puno. Hvala i vama. Hvala.